Veče. Dobro veče, Milane. Besan sam na tebe, pa te zovem zato Marko. Zašto? Da, si imao bolje patike. Dobro veče, Milane, dobro veče svim gledalcima. Pa vidi da svi kratko komentarišu jasno, konkretno. Evo, ja ću iskreno malo eto reći. Evo, reći što se tiče Delile i tih nekih stvari i tih... Evo, prema meni, stvarno, ja sam imam odličan odnos. Meni je ona jako i simpatična, iskreno. Vi se smijete u blesu. Da, stvarno niti je diram, niti komentarišem nešto sad ja loše uvijek nešto upakuje. Većina nas pakuje ovdje. Svak misli ona onako pravo, iskreno, svak kroz riječi i svakome nekako drugačije to kaže ili sa nekim što manjim da kažeš da je čovjek ne uvrijedi ili ti bilo šta. Svak misli jednu te istu stvar. Isto mišljenje imamo, većina nas i normalnih i napolju ovdje ima isto mišljenje kakva je situacija i šta se trenutno nalazi. Što se tiče najgore, najlakša su dela koja napraviš ovdje. Svi mi koji napravimo loše delo, najgore su posljedice. Posljedice su ove posljedice koje se dešavaju sinoć i koje će se dešavati u narednom periodu. Jednostavno, svi smo mi komentarisali, svi koji mislimo, otprilike kako će biti, smo komentarisali da će biti sve gore i gore. Došlo je do onoga, do sad najgoreg. Do sad je došlo do najgoreg. Išlo je sve postepeno, gore, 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 i sad je došlo do najgoreg. Kad Dalila izlaže i kad Dalila priča o Filipu, vidimo tačno i svi znamo zašto Dalila krene malo da ga onako, da ne bude brutalno iskrena. Baš zbog stvari koje su se desile sinoć, jednostavno mi koji čitamo, znamo šta je istina i znamo šta misli, ali jednostavno ona ne može da kaže 100% kako jeste i šta ona osjeća u sebi i šta je boli i šta je najviše boli i šta bi ona najviše voljela i kad bi bila najsrećnija. To ne može da kaže, baš da ne bi došlo zbog stvari koje su... I ona ne zna sad, verujem. Naravno. Ja verujem u stvari. Pa ja uvijek kažem da to su stvari koje... Naravno. I to je što u ustavi i to je jako ružno. Nisam završio, Mićo, to se slaži. Jel me kapiraš? Jako ružno. Ali to je na njoj. Sad ja moram da glumim nekoga volim. Ja sam, da. Jako ružno. Ja sam rekao... Ja sam onda rekao da Lili da njena najveća greška je... Ona je trebala, da. Milane, po pola sata se izvini, molim te, Janjuše. Znači, zatvaraju se, neću ja zbog njihovih usranih života da smrdim ovdje na dim i tri sata da sedim ovdje. Kojim se ja poserem u to malo što vam je ostalo, jebat ću vam mamu u pičku seljačku, znaš. Za sekund ću vam se najebati, milosne majke, i onako mi vas je pun kurac više, klošari. 2-3 minuta vam je dovoljno za cigaretu. Niko... To nije tamo piknik, izvoli, Janjuše. Niko od nas ne može upravljati bilo čim emocijama ovdje ili svojom glavom. Osim sami sa sobom, tako da su to stvari gdje Dalila griješi, što kaže Mića. Dalila je, kada je uradila to što je uradila, uradila je sama sebi, nikome od nas. I ona je trebala da ostane ili sama do kraja, ili da bude sa nekim zbog koga je to uradila i na koga koga voli i u koga je zaljubljena. To su stvari, to su njene greške gdje je ona dozvolila da ulazi opet u neki odnos sa Dejanom, gdje svi vidimo da tu nema perspektive. Oni ne mogu biti ni prijatelji, pogotovo ovdje. Ovdje nema šanse ni da budu drugovi ni prijatelji, niti da imaju dobar odnos. To je jednostavno nemoguće, neće biti moguće ni do kraja realitija. Jednostavno, nosit će se sa ovim dug neki period i mora pod hitno da prestane da ima bilo šta sa Dejanom, 5 mjeseci. Ako mu želi dobro. Ako mu želi dobro. I sebi. Pa oboje. Dobro, svako bi trebao od sebe da kreće u životu. Naravno, ona prvo treba sebi da misli dobro, realno. Šta god, koliko god ona dobro, kriva, dobro i koliko god ona kriva bila u tom odnosu, sva gleda prvo sebe, pa onda druga. Ali ako treba, ako misli da želi da ne se nastavlju, da se ovaj reality ne završi tragično, ne daj Bože, daleko bilo, ali do... To je već jedan, ovo je jedan stepenik gdje može da dođe do velike tragedije. Možda nekome zvuči to smiješno, ali vidjeli ste i sami, čovjek je spreman na sve. Dejan je spreman na sve. Ne znam da li znate i vidite, to su situacije gdje razumna osoba ne može... Čovjek, ja sam prošao neki dan pored čovjeka ovdje, čovjek nema 6 dlaka na glavi. On 6 dlaka nema na glavi.
života mi, on stavi onaj gel ovako zaliže, on šest dlaka na glavi, kao čuje mi da je njoj, počela dopada kosa, to su sve stvari koje stres, možeš ti da se praviš, da igraš ovdje. Znači ti po čovjeku vidiš kad igra da mu nije dobro. To su one stvari gdje najgore stvari da se praviš da ti je dobro, a nije ti dobro. To su najgore stvari i za zdravlje i za bilo šta što može da te strefi. Tako da, eto, neću da Dalila zna, nije ni mala, Dalila je inteligentna, pametna, ali ne treba da bude ni kvara, ni prema sebi, ni prema njemu, niti bilo kome. Jedan dan treba bude iskrena i da kaže kako jeste, pa bolje da se završi u jednoj sekundi nego da se secka 5 mjeseci ili 3 mjeseca, da se onako... Tako da, eto, neću da... Ništa nemam što se mene tiče, Milane, sa njom ja imam odličan odnos. Dobro, sad da ne vraćamo ponovo sad priču. Da, Filip, ja sam... Svaka nominacija koju sam do sad imao što se tiče Filipa, sve sam rekao onako što stojim dan-danas, ne bi da ponavljam bilo šta. Mi od tad nemamo neke ni svađe. On jednostavno, imamo odnos onakav kakav je najbolje da imamo odnos. Prosto, ja znam kakav je Filip, sve što sam govorio o Filipu, znam ga odlično, tako da sve sam otprilike, svaki put kad sam rekao, znam tačno šta kažem i kako kažem i tako i otprilike je bilo. Jednostavno njega... On je ovdje čovjek koji... On je slab na Dalilu. On jeste slab na Dalilu. Kako god ti okreneš, on na nju jeste slab. Jednostavno, ostali ga ovdje ne zanima niko. Ako ćeš iskreno u tom nekom emotivnom smislu, jeste slab na nju, ali jednostavno njemu se neke stvari nisu ni sviđali ni kod nje. Tako da... Ne bi dugo da dodam ništa, Milane, jednostavno sam je ušao u sve ovo. Znam kad smo jednom pričali i sjeđali, kad smo sjeđali napolje, rekli smo kad bi opet ušli u reality, pa da se zajebavamo, da nema neke tenzije, niko pritiska. On je rekao da bi on to najviše volio, ali eto, opet je sam je ušao u sve ovo. Koliko vi god mislite da on, njega ovo ne pogađa, ovo njega pogađa, veruj mi. Vidiš po njemu. Mnogo njega ovo pogađa, sve. Ali eto, mora da se reši i on i ona i Dejan, jer neće dobro završiti. Nikako ne bi volio uopšte da se desi nešto loše nikom od njih. Tako da, eto, prošli dva puta... Ispade da je Dejan jedino bio srećan ovdje. Ispade, ja sad ne kažem, ja ne ulazim. Da su njih dvoje bili zajedno. Ispada tako. Dok su oni bili u vezi, slobodno možeš, da. Dok su oni bili u vezi, on je to čovjek ovdje igrao, pevao, družio se. To sam rekao, ne znam, izvini, da li se sjećaš kad sam rekao, njemu će najgore biti ako se ne da, ja sam rekao da bi se on sutra pomirio da ga nije ili sramota, on bi, ali to neće nikad biti sreće tu. Nema Boga, on je tad prelomio u glavi, vidi on njih zajedno i on prelomio u glavi. Ja nešto u svakom intervju kod Darka ili zavisi ko, on kaže svaki put da on zna da od toga nema ništa. Da je on svestan. To je najgore. Da nema da je svestan, da nema od toga ništa napolje. Postoji još jedna situacija što on vreme provodi. Postoji, izvini, mi će samo kratko ovo da kažem, da zaboravim. To je rekao. Evo sad ću ti reći zašto. Kada sada na pomisle da budu... Moje mišljenje zašto. Evo zašto. To sad smo kontri, ja tako mislim. Pa bravo, dogadaj. On je rekao, sam je bio srećni. Pogleda kao srećan zbog toga. Njega su tad digli tu, to je bilo onako na brzaka, onda je vidio da ga narod voli. Da, njega je to onako na brzaku, a onda ga je polako vremenom stisla neka realnost i sve. Tiše. Kako god okreneš, ovako ne valja. Bolje da menjaš šta god da je drugačije, ovako ne valja. Njihov odnos svakav ne valja. Dejanu i Dalini to nema, ne znam, ko vidi da valja. Ne vidi, ja mislim, nijedna normalna osoba neće reći i oni treba da, bilo što, da nemaju ništa, ne treba da imaju blizak odnos, nikakav blizak odnos. To je moje mišljenje, neko možda misli drugačije, tako da, eto, šta znam, ja im želim stvarno sve najbolje, tako da, zadnja 2-3 puta sam ostavio Dalilu, sva dva, tri puta sam ga ostavio, tako da, evo, sad ću je postati u izolaciju. Po meni sad treba da ide u izolaciju, a ne ranije. Sad njoj je potrebno da ide u izolaciju. Ovoga puta ona nema u kući šta da radi, bar 2 dana da odmori po meni.
treba da bude sama od svega. Tako da, eto, Milane, ja ću poslati Dalilu u izolaciju i to je to. Hvala, evo prvi glas, prva nominacija i za Dalilu od strane Janjuša. Sad ćemo da čujemo Frana. Fran, dobroveče. Ajde čujemo i tvoju eliminaciju.